Poseta državnog sekretara Stane Božović veoma je bitna za naš grad, jer to je prilika da pričamo o temama koje su za nas od velikog značaja, kaže gradonačelnik Petković. Pričat ćemo danas konkretno o radu regionalne deponije, koja je jedan značajan projekat i za Srbiju, a naravno i za naš grad. Pričat ćemo o tome šta učiniti da vazduh koji udišu Užičani bude kvalitetniji i čistiji. Pričat ćemo o projektima vezanim za energetsku efikasnost. Kako Petković dodaje, jednako je bitna i odluka vlade od prošlog četvrtka da izdvoji neophodnih 360 miliona dinara za rekonstrukciju i nadogradnju fabrike vode, čime ova vlada još jednom pokazuje da pruža punu podršku gradu Užicu. Ovo je primer dobre prakse kako ujedinjeni rešavamo stvari na terenu i probleme sa kojima se konkretno Užice susreće, istakla je državni sekretar Stana Božović. A ono u ovom trenutku što je najvažnije i što je vlada izdvojila, to je izdvojila i pripremila i mi smo ovde posredovali 4,5 miliona evra za proširenje deponije Duboko i za sanaciju klizišta. Ovo je velika stvar s obzirom da ova deponija obuhvata 7 opština i 2 grada, da obuhvata negde oko 350.000 stanovnika i mi ćemo u narednom periodu napraviti sve planove da ovih 2 miliona koje je obezbedila Vlada Republike Srbije i 2,5 miliona koje su donacije Kraljevine Švedske budu u funkciji deponije Duboko. Na lepim vestima koje je Užice donela Stana Božović zahvalila se i narodna poslanica Ivana Stojiljković, koja je u Skupštini Srbije bila veoma aktivna u Odboru za zaštitu životne sredine. Svi su pohvalili moju upornost i ja im se zahvaljujem na tome i naravno da neću prestati da govorim jer mi naše probleme sve, nažalost, još uvek nismo rešili. Ali bih se prvo zahvalila i to ne smemo da zaboravimo da je naša državna sekretarka Stana Božović bila i 2014. godine u januaru dan i noć sa nama dok za onih rekordnih 12 dana nismo rešili problem nedostatka pijaće vode. Pored svega navedeno kako istakla Stana Božović tu je i kako bi pružila podršku rukovodstvu grada Užica i prenela poruku premijera da će Užica imati punu podršku vlade u svim planiranim aktivnostima i rešavanju problema jer radi u skladu sa svim strateškim dokumentima vlade, a pre svega u interesu građana.